No, već od tebe ako nisi ništa kriva, ako Josip Boga mi dao, ti pa u kući nisi bezbjedan. Životinje takve. Ma gdje? Hej, životinje, životinje su samo na dvije noge. A oni ostali. Nema ostali. Više se bojim ove na dvije, jel da nego? To, sine, samo ne na dvije. Mm. Što su životinje, a ovi je neće, ova i ova huda trori se spao se. Yeah. Da i niko ne dira. I kad ti nešto kažem, kad ja kad svoj pekmec prodajem, kaže, bogataš mi prodaj, ali da nije ima šećer, vidim, kad ti kažem, sine, Boga mi bila. Jer hoću da moj dijete jede. Yeah. To je čaj za čišćenje organizma. A za spavanje ti je čubrić. Za smirenje. Čubrić. E, ja. Nisam to upila. A divi origano, on ti je za sve moguće. I za stresove, i za cirkulaciju krvi, i za srce, za nervozu neku. To ti sve smiri. A kako je danas vrijeme, to treba, jel da je jedan veliki lonac onog čaja nastavi se? Nije, bona, pa eto, mi smo sinoć, baš ja rekao, hoćemo se čaja napraviti pri spavanju, uvijek čaja napravimo. Ja sam sinoć nama stavila čaj, mi smo spavali, ma koga, kakva tableta, šta si tableta sve? Haj što je moraš popiti ono od pritiska, ali ne moraš piti za smirenje i za ono, za... Ma nije ti potrebno. Bar ovako možeš ja naći sebi. Kad imaš, iskoristi. Selam, kako si mi? Dobro, kako si? Jesi vrijedna? Pomalo. Ja sam čula da ti nešto već pečeš. Pa se mora raditi. Jesi mi, dobro, kako? Dobre, kako ste mi vi, sine? Jesi Bujro. Se umorila? Ma kako je? Kod mene nema umora. Nema umora? Ma nimalo. To mora sada da bude, ono, znaš, pod konac. E, tako treba, ili tako ili nikako, jel da? Ko što rekla moja čerka, ona zadnja nota mora da dođe na mjesto svoje. Yeah. Baš jest tako. Evo nas tu. Znači, peče se pekmez, jel? Jes, baga mi. Pa šta se sad peče? Pa ovo su rane, ne je bjeline, a imaju i one ramičke, one ranke rane, one obične, ove su bjeline. Aha, pa reko znam da nije sad vrijeme, sezona, pa nije još, kako kome, jel de? Zavisi kako ko ima šta. Nekom je ranije, nekom je kasnije. Aha. Ali imat ćemo, eto, za jedno, dva dana, tri, počinjemo sa rankama. Aha, mašala. Ovo, znači, to su te, jel? Jes, to su bjeline neke, sad ove ku ranke, eto. Uspjeli ste, pripremili sve, jel? Evo tamo sve, se peče nam, ja evo tamo cijedi se, hajmo tamo dođemo, vidiš? Ete, ima ovi moj, vidiš kaki je cijedeć. Ima gazda, sjedi, jel de? Jesmo. Jel gazda je uradnik, selam, no, kako si? Aleikum selam, neka. Kako ste? Kako ide pečenje, vruće, Boga mi ugrijalo. Umoram da kapucu, da dovuku. Ja. Da kako utuzla pa se vratio. Utuzla pa, znaš kako, ovo, gdje ste ustakšeni? Sve... Hoćeš da sjedim ovdje? Sjedi tu, ja ću ovdje. Ne skiraj se, ja sam tu naučila da spavat. Jesti lijepa ta ljulja, Boga mi, ko to napravio? Pa drug moj. Radnikova. Umoriš mi se, kaže, previše, pa gdje se malo i poljulja. Ej, svaka mu čast. Jesi lijepo, Boga mi. Boga, pa šta ćemo, nas dvojke, znaš kako ti je.
Ja. Jel da sad su onaj niže, niske su temperature, ja, malo. Ja, nije sine, to nije bilo ovako grožđe izraslo. Malo je manje bilo, a sad je već malo bolje. Pa vidim da je fino sad hladovina, ja, dobro je. Ja, jest, mašala. Može se izdržati ovako u krajpeći opet. Pa moraš, sine, ko te pita. Ja. Ne moraš pustiti ni da ti propane. Ako si baš ono da hoćeš da nešto imaš da ostvariš u svom, ja, životu. Ne mogu ja sad to pustiti da propadne. A gdje ste nabrali? Jel tu imate sve svoje? Ove su nam dole od njegovog Dajdića iz Korejaca. Dao nam, kaže, kuk hoćeš nalijem pekmeza, samo da mi ne propanu dok mi svoje počnemo peći. Aha. A svoje imamo 24 ranke. Mašala. Da uberemo. Imamo, eto možete pogledati, voćnjak, šljive nam, rodile, jabuke, višnje sam ubirala. Trešnje, ne znam više ni šta imao. Jesi evo, pravila sok i pekmez? Jesam od šljiva, sam ovije rani, imam još jedna. Dvije sam već ispekla. Mašala, bravo, vrijedna. Boga mi, postidit ćeš ti nas mlađe. Pa Boga mi daj svako ovako. Ne bi se ni napuštala naša zemlja. Da li se hoće roditi? Jel de? Ne bi, Boga mi. Lijepa Bosna. Pa neka me vod. Teško, ja mislim, ustati ovako rano, jel de, obrati. 5 sati, pola pet naše. Bez obzira imali šta da radimo, ne imali. Ja inače ranim tako s njim, nismo naučili ono kako on počeo rod, bio na poslu. Yes. Sad ja, hvala Bogu, predao za Pemziju, došao do Pemzije. Mada prije toga došao 3 godine na bolovanje, na karcinom i tako u glave i persoavuse i tako da je već došao na Pemzijsku. Kako se sad, jel se sad bolje osjeća? Pa hajde, ne smije na sunca. Znaš, biži, ne smije na sunce hajde nikako. Hajde ti nam ovam u hlad, nemoj ti na sunce. Ja, i... Ko će roditi? Tako da on evo, se malo... Evo mi ćemo dok smo ovdje, makar malo pomoć. Priču! Makar tako donijet ovo malo, jel da, ja, drvan? Rodimo. Imamo djecu, ali svako je sebošu. Ja. Svako za sebe bori, tako da i nas dvoje. Moramo. Kad već hoćeš... Dok moramo, kad ne mogu, ne imam šta ćeš. A i dobro je ko što kaže, opet makar ono svoje da napraviš proizvod, da znaš šta jediš sve i pekneš. Ja radim, eno, pogotovo zbog ja, zbog ja, toga, ja. Moj dijete, unuče, moj prijatelj, gost, hoće da znam šta jede. Uvoza i ovi otrova i dosta. Ja. Da se mora ono ulje posijati, da ga ti proizvedeš, ono se mora posijati, ali ne moraš ga proizvesti. Ja. A šećer tu, da ništa ne kupiš, ono uvozno. Da je sve tvoj, ali ne mereš. Nešto baš to moraš, nemoj uzeti. Radi. Ja imam plastenik. To je moj vrt. Ovo je moj vrt. Ispod njega do bašča. Znači, to samo nas dvoje radimo. Sve. A nema da kažeš da kupimo džubre, ono, 15-ku i to. Mi uzimamo ono, kokoši, ono, kao pelet, ono, dođe. Njih mi pregrćem, njega i u zemlju stavljam. Ja, nikako ono, faktor, ja, ono ne mećem, nikako ne uzimamo to. Pa i ono su faktički otrovi, eto. E, pa, zato da ga i ne koristim. Ja. Evo, narod se jadi na kompiru, mene ništa. Kaže, truni, mene ništa. Ja. Ne truni, oni samo nam džubre dodavala, nikako. Znači, dobro je krenulo ove godine. Eto, nekako svi kažu, super je krenula godina, samo da će ostati ovako da nema ovih, da leda i yes, ovo sve ima. Ja. Jes, mašala, sine, sve je Bog dao da ima svega. Ako je svega. Drži ovako, bit će dobro. I na zemlji i u zemlji. Yeah. Znači, što, ako si išta posio i uradio, to imaš. Ako nisi, ne biš se ni nadati. A ima plastenik, kad može on ući snimiti, ima dole bašća, imaš, znači, ne znam više. Naša je veća ofanziva počela nama, nema spavanja u kući. Yeah. Ja njem jučer vičem. Gdje se onda spava? Vani, kraj tavlje. Aha. Vidiš, iznesemo onu i ospava on, ja dežuram. Kad je mene spopane, ti ustaješ, ja ližem. Boga mi. Znači, nije vas nema strana, više. Ništa da ja se bojiteš. Ništa nas nije strao. I on je znao ovako treća, kad ide na posao, meni sve ovako sam ili pripremio do 4 sata, on mene znao noć gdje s posla. Ja sama pečem. Nikad nisam se, šta će mi bistro? No već tebe ako nisi ništa kriva, ako josi Boga mi onda ti u kući nisi bezbjedan. Životinje takve. Ma gdje? Hej, životinje su samo na dvije noge. A oni ostali? Nema ostali. Više se bojim ove na dvije, jel da nego? To sine, samo ne na dvije. Što su životinje, a ovije neće, ova i ova huda trori se spao sam. Da i niko ne dira. Uglavnom, dobro je sve za sas. Borite se svaka on čas. Borim se svačijem. I moje cvijeće što je navoli, to je lijek. To nije cvijeće za ukras. To je sveki lijek. Znači sve mi je to lijek. I ulja, i kreme.
I sve pravimo cvijeta. Šta se zasijala? Imam lavondu, imam onaj neven, imam ruzmarin mi je gore, imam i ona japanska trešnja neko koža. Aha, aha. Tu ste, evo vidiš zelene te loptice. Ja, ja. Pa sve! Jej, one su zdrave, ne mogu se sjetiti. To je unutra, jest, ja sam već, znaš, ne vedem sve popamtiti jer znam da sve što rodim, da sve mi lijek u glavu. Znači, ne ima da nije lijek. A znači praviš i kremice i to sve? Sve ja pravim. I ulja i sve, vidit ćete, ja ću vam sve pokazati. Može. Pa kad si počela s tim, kad si krenula? Uhu, ima puno sine. Ozbiljno? Boga, puno toga ima vremena. Imala mi ova čerka što je sad udata, što je najmlađa 2000. godište, imala je možda svoje 10 godina kad sam s tim počela. A sad joj je već 24. godina. Znači prije 14. Eto, tako je. Iđu sad brojati. A kako, otkuda kreneš baš s tim? Jel ti ono bilo puno viška, jel, ili nešto trebalo? Nije, nego sam ja ljubitelj toga. Aha. Čajeve. Nemoj me pitati zašto nijem čaje. Za sve moguće. Yeah. I to on ode, znam sve zašto i koji, on meni donese, jel to taj jest. On meni otkine, uzorak donese, kaže ga, to treba, to mi treba. I sve znam zašto i koji čaj, šta koji liječi. Pa eto, kad si već puna znanja da te malo pitam, onda šta bi nam preporučila, koji je čaj onako dobar za svaki dan piti ili nešto? Za svaki dan, sine, sad ti kažem, ja pijem, ja lično pijem neven i onaj kadulju. Mm-hmm. To je čaj za čišćenje organizma. A za spavanje ti je čubrić. Za smirenje. Čubrić. Eto, ja. Nisam to upila. A divi origano, on ti je za sve moguće. I za stresove, i za cirkulaciju krvi, i za srce, za nervozu neku. To ti sve smiruje. A kako je danas vrijeme, to treba, jel da je jedan veliki lonac onog čaja nastavi se? Nije, Bona, pa eto, mi smo sinoć, baš ja rekao, ćemo se čaja napraviti pre spavanja, uvijek čaja napravimo. Ja sam sinoć nama stavila čaj, mi smo spavali, ma koga, kaka tableta, šta si tableta sve? Haj što je moraš popiti ono od pritiska, ali ne moraš piti za smirenje i za ono. Ja. Ma nije ti potrebno. Bar ovako možeš ja naći sebi. Kad imaš, iskoristi. Da. Iskoristi ono, samo šta mi je žao što sam zaboravila travku kad zubi boli. A to mi je pokazala jedna, da onaj Danica, ona je umrla, ovdje kod nas bila, ali sam zaboravila. To ne mogu prežaliti, što sam zaboravila tu travku za zube. Koja popiješ je? Čaj, ja, ispereš, nikad te u životu zubi neće zaboraviti. To ne mogu nikada, nikad ne prežaliti. A je li neka sigurno rijetka, pa ne... Neka je, to je travka, stvarno, jer nekakaj duguljasta mi izgledala sad, ja sam nju isturila, ne znam. Zaboravila sam. Ako Bog da naduđe, ko što kaže, pa da se sjeti. Daj Bože, ali slabo, slabo godine svoje čine, ne mreš. Malo ko što rekla djete, i sikirancija, i svašta nešta, pa... Yeah. Ja krenuti od nečega, da nešto ostvariš, ali baš kad ne mreš sve, ne. I ne treba se forsirati, polako, ako Bog da s Božijom pomoći, polako. Pa ja tako kažem, sve šta god radim, ono, kaže, kako uspiješ? Pa sve što si ljubitelj nečega, s ljubavlju ako radiš, no tebi ispane dobro. Oko ti razumim se, joj, šta će mi ovo, šta mi je uspjelo? Neće ti ne bi dobro. Još gore ide. Ako ne mreš, pa nemoj odustani. A nemoj nazor nešto raditi. Ako ono, trebaš nešto da napraviš, neko će doći. Aj, kaj doće mi, što moram praviti. Neće ona tebi ispast ništa, ono dobro. Mm. A baš ja sam ljubitelj sve. U mene nema nešto da mi je mrsko. Jo, volim i u kuhinju, i u kuću, i na nju. Ne mre se na ovdje, ne mogu. Rodila sam ja po Njemačku. Svaka, čas, Boga mi, po koje su godine? Pa eto, 60 je meni, 60, ja sam 64. godište. U Njemačkoj sam ja rodila, po 3 mjeseca išla. Čuvala one stvari, djecu. I šta? On na poslu sam, on ostane sve sa djecom. On s posla, on čuva platu i ovom. Saletimo, sredimo. Pa uhar je, pogotovo kad sva, se tamo za 3 mjeseca sad, može zaraditi ovdje za 6, 7 i više. More, Boga mi, tamo sam primala po 900 eura platu. Dođeš vam, umnožiš, duplo imaš. Yeah. A sad ne idem, evo, 3 godine. Zvali su me neđe skoro, rekao, ne mogu više. Bolestan mi je, rekao, čovjek, i ne mogu. Pa de, ako je on u penziji, može i on s tobom. Ko? Pa nema šanse više i svoje Bosne, samo se neće te objasniti da ja radim u svoje Bosne.
neće. A sve što proizvedem, prodam. Znači, uspijem, hvala Bogu. Uspijem, hvala Bogu, preko vas. Dođite vi. Ja vas, znači, nisam tražila ja, nego ste stvarno čuli za me pa došli. I preko vas oni vidi, oni čuje, tako da mi posle zovu da ja imam te preporke, bil prodala šta imaš. I još ko mi pomogne njegov dajčić, ovaj Ismet, on radi u živincama, hakalo se našto taj živince. U živincama je on to meni malo i on pripomogne ako nešto imam, on kaj bil uze ili prodao mi tako. Preko njega je isto tako nešto, svašta urodi. Pa šta se uspije sve ovo prodat, napraviti? Imam salate prvo, od salata, sukove, pekmeze. Od ta ulja, krema, eto sad med sam pekla od borovih iglica. A to je za brohitis, za srce, za alergiju. Ja to je nešto najjačiji taj med. Njega sam puno izručila. A je li ga teško napraviti onako? Pa nije ni lako. 24 sata ti moraš to, da ti predsjedete da ga... pa dobro zio, ja ne mogu otići, još mu da naberemo te borovih iglica. Ovaj pokisališ pa da bi to bolje, a tebi to posle prekuhati, on mora stajati, pa nije lahko. Ali meni je drago, ja to volim da radim i radila sam. I kad znaš da radi za sebe, fino je. I za narod i za sebe. I kad ti nešto kažem, kad ja kad svoje pekmez prodajem, kaže, bogateš mi prodaj, ali da nije ima šećer, vidim, kad ti kažem, sine, Boga mi bo. Jer hoću da moj dijete jedi. Ja mogu šećera sebe ispećenu, pa omači ga jedi. Ali daj ono pravo, sad ti kažem. Da je zdravo, da je ono pravo, uredno. Znači da nema neki dodataka nečega. I tako da imamo i čeli, trebamo da frcamo ovo koji da med. Nismo još ni jednu. Malo su ove kiše bile, pa je bagrem bio u kišu, pa eto sad ako voda ovo koji da, ali da završimo s ovim, pa ćemo. Znači i vlastiti med, ja, koliko ima ovih društveno? 10 sanduka. Jel se uspije koliko i... Pa prošle smo godine bome izvadili... Učini 15 kila, to je prva nam godina bila. A ovo je ako Bog da, nadamo se više. Ako Bog da, ja. Ja. I tako da svašta nešto, borimo se da imamo, da rodimo, da... Znaš, kad sad smo, kao što rekao moj zija, sad smo na leru. Valja čekati 11 mjeseci penziju. Sad nemamo nikakav... Možda 3, možda 6, možda 9. Još, da nijesu ne u četvrti, već i najšu, nema ništa još, nemaš ništa, nikakav primanja. Evo što zarađujemo, rodimo, tako prodamo i imamo od toga, sad. Ja. Nije znači imamo. Nije još dobio ništa, penziju, eto. Ništa čudim. Još, tako i čekam. Ali dobro je. Ako Bog da, eto, da vas obraduju. Ako Bog... Ma kako što kaže, zarađen. Jedna briga manje, jel ja, da? Pa što prije, znam ja da će biti ako Bog da, ali da je što prije, jel da? I on bi volio, tako da, eto. Ja. Evo sad pečete pekmez, reče, od ovih ranih, jel da je jako? Ja, bjeline. Ja. Ne dodaje se ni u njih, jel da šećer, ništa? Nika, to. Nije to, nemo, to. Ono, bolje, jel da... Ja, pa moraš ti dodati to ko hoće da prodaje po pijaci, da imaš to više. Ali nije ti, kad kažeš Boga mi nisam bacio, ti jesi. Pa ušto se svog Boga uloži. Ja. Nemoj sine, nemoj džaba, on dok... Jer ne zna se kome griješ. Treba za lijeka, kome tako, treba. Tako, ja. Kad mi kažeš daj im bogati lijek, eto ja sad kažem, mi kiseli ovi pekmez jabuke, mi to sameljemo, ispečemo, kad kaj daj me divljake, jel? Jesi ne boga me divljake. Ja. Divljaku moraš primijeti kad jedeš kiseli pekmez, ono na željeza ti i ne mreš ga jesam pali u grlu. Ja. A kad ti da nije kiseli i pečeš, to je drugačiji skroz. I nije to lijek. Ja. Pa dobro, može se ko što kaže, ovi ja, koji prodaje, to, tako to, možeš ja. Jednom prevariti, ali niješ više sigurno. Ali gdje ti je duša onda? Ja. I ono jenoč izgubio si dušu za sav svoj ja. Život. Ne, izgubio obraz, neću, neću, znači kad ti kajem vako i nemam ti šta da lažem. A zašto su ovi dobri, zašto je ovaj dobar pekmez? Znamo ne sam Moniklica da je on dobar za krv i sve. Ramička je za krv, sine. A ovo je od pekmez znako dobar, da ga jedeš i ukus njegova. A ramička je prava ramička, onaj lijek za krv, za srce, za sve. I ona popravlja krv. A ovo su eto znako da imaš pekmez, da ti ne propadaju jabuke tvoje. A ramička je prava. Jel bude sladak na kraju, onako malo sladak? On bude kao med žut. Pa i ne treba dodavati, ko što kaže šećera. No, šta će ti? Tu. Pa zato ti kažem, ako ti hoćeš da ti imaš, no, ako je neko po pijaci tu huda i sve. Ko prodaje. Ja, da ja ne varam, i na kući ja prodam. Što je ne fakije, moj men će doći kući.
I ovo samo na internetu objavim, kažem to i to. I napišem od toga je taj, ti biraj se koji ćeš. Svaka čast. Ne volim lagat. I zato se ovaj kupci i vraćaju, jel da? Pa jest, jest Bogan. Kad si iskren, onako s iskrenim nijetom to sve to, radiš. To ti je tačno, to je istina. Neće se nikad vratiti kad jednom oproba to, nije to ukusno, nije dobro, ne vraća.